De baja. De nešto. Da otpjeva. Bilo šta, hoćeš u stihu ili prozi. Ovo je samo jedna prazna rupa. Šuplja rupa. Ha? Nema čiko ništa. Hoćeš li stih ili prozi? Ništa, zaboravio sam smišati stihom. Pričaj malo, pričaj proste rečenice, nemoj one prosto proširene. Brže ćeš pričat. Ništa ne imam da izjavim, ništa, ma baš ništa, znaš što je ništa? Apsolutno. Ništa? Jesi, peca šta ni ništa. Dobro. Vidjet ćemo posle. Kad bude šta na liniji priprema tu. Evo ja to držim uključeno. Jeste. Sad ti nju isključi, viš da ništa ne drma. Drmoj ti. Eto. Nema tu ribe, jaran. Idemo u potragu. Idi ti dole. Ajde, da vidimo dalje. Hoćemo gore ili vamo, a probam još ovdje. Ovdje nema ni ribce danas. Pa nemoj, nemoj pecat ako nema. Pecaj tamo gdje ima. Granica je ovdje. Nekad smo mi ovdje lomili dobre kanale. Eto, bučkao se, gotovo. Nema, moram ići gore, doktor. Evo ga. Zatežimo, zastežimo. Buckalca, kvackalca, ništa. Na neku travu zakačamo, ima trave koliko ti bogaće. Vidi. Otkud ovolika dubina je? A? Mora da je voda nadošla. Ili su krave opasle travu? Ili su labudovi, nešto jesu. I ovi se predaju izgleda. Gotovo, nema ništa. Završili sva. Nisu ni jedne ribce upatili. A jesi ti? Jesam. Gdje da vidim? Nema, idi na drugu rupu.